tamo što ima vode, šiša tamo. Zato sam se vodio, bili smo tamo. Jednosmjerno je odavde i odavde. Tako da kreću trpi. Da li radi nedeljom? Šta radiš? Da li radi nedeljom? Radi to. Aj, nedeljom da li radi trpi. Bože, gospode. Bože me oprosti. Bože me oprosti. Evo, ne mogu Ahil, sveti Ahil. Ići ću ja. Ahil je. Pre toga Ahil, ja.